ti si idiot. Kupila si PlayStation. Pre početka klipa morate razumjeti šta se dešava. Kad smo na gaming kanalu snimali epizodu, Goca je rekla ovo. Ja ću tebe kupiti PS5 i kupit ću ti sve što želiš u životu, ako naučiš da se šmigaš. Eto, naučiš da se šmigaš. Ja sam mislio da ova mene sprde, ali... Idem da kupim Dario PS5, Sony. Fuuu, jako će biti cool. O, tu je. Gle, gde se kerovi postavljaju. Hladne grizi. Hlad? 8K, koji 8K, brate, imam full HD TV. Ja sam već video, mene već otvorio kutiju. A ti ne smiješ još da vidiš. Što? Pa rekao se ćeš prvo naučiti da šminkaš. Ja sam ovo samo nabavila da imam. Ja sam nabavila da budem spremna kad ti našminkaš da ti ja odmah dam. Ja sam ti ja obećala, ako se našminkaš ja ti odmah dajem. I ovo sada stoji dok se ti ne našminkaš. I onda oslika svoje zavetice i okrenem se ti dola PlayStation. Da. E, kontrola možeš da otvoriš, aj to možeš. Ja uzela Sony, on je meni dao tu ispred, znaš. I ja idem skroz, moram ići okolo, jer ako se kad mi neko krade na ulici. Ja se usrala, vrate, oko držim ga, znaš, ono, ako samo brzo žurim do zgrade. On natrpala si cigle, ne vrem ti. Kao smeš samo džojstik. Gdje će ja našpikat ko najveći debit će se našpikam i neće biti prazno. Džojstik je bio 68 evra, to možeš. I wanna see it. Ako se budem našpikao, ja bih gledam to PlayStation. Ubišite, vrem. Ako si mi kupila samo džojstik. Ali je dobar. Uuuu, daj šminku. Daj mi eyeliner odmah! Da sad postoji mogućnost da ja se loše našminkam. Da. Šta ti nam uraješ? Ostavit će dok se ne našminkaš dobro. Oh, ti si užasno. Ili će možda ja da igram vijeć. Stop, vas stigli unutra. Nema ti gledati. A koga si napjela, jesi od Ace uzela ovaj kutiju? Od koga si uzela kutiju? Jesam. Nemaj gledati. Ne, daj kamer, ne! Daj mi. Šta neš mi dati da ga pogledam? Samo ja deo, može? Ajde. A što moš mist kabel, vrate? E, ovo najbitnije deo. Ti si kupila stvarno na kraju. Ovo, ne vjeraš, ne. A sve mi pokazuješ što si konzole, to je mogo da ti zabi, ili? Konzole sam vas ispod, ne mogu da je dolatim. Ti si idiot! Kupila si PlayStation! Sigurno sve da pipim, ne? Pipim, ne, sam da viš da je pravo. Pravo je. Moram da se našminkam, a? Šta si kupila PlayStation 5? Da! Koja si ti budala? E, živote da li se žive? Šta sad ja se šminkam se? E, sića, brate, prodao si. Bazu, puder, concealer, onda da to setuješ, obrve, senku, eyeliner, maskaru, rumenilo, konture i na kraju radim. U životu dođe trenutak kada muškarac stane pred izazov, kada se testira njegova muškost. Ja sam dovoljno muškarac da se našminkam. Ljudi kao misle kao, aaa, muškarac se šminka, aha, to je za devojke, hehe. Ja muškarac i našminkam se. I meni je to okej. Ja sam veći muškarac od svih muškaraca koji ne smije da se našminkaju. Ako ste muškarac i ako biste se našminkali za PlayStation 5, dajte mi podršku, brate. Brate, on nisi ti, brate. Samo ta takva šminka, ne. Braaaaaa. Au, brate. Ostajem naranđast. Ako sa svim rukama, sa svim prsima. Gle, probija mi kroz bradu. Kako se James Charles, brate. Samo ono je prvo. Da. Šta mi se smiješ? Mislim, poenta ovoga ljudi jeste da ja cenim Gocinu lepotu, tj. Njen trud da se ona našminka. A! A! Hoću slijepiti od ovo. Kako da izvedim iz očiju? Peče puder. A! Brzo, brzo! A! Ulazi mi oči, brzo! Krvi mi oči! A! No, taj. Tvrdi, brate. Aj, mama, nemoj gledat ovaj klip. Objasni mi zašto tebi ošto je opalo na pamet. Ova tvoja sreća što si dobio Sony 5, nije ni približno moja sreća što si ti šminka. Ajde, stoji ga vrati. Stvarno se vidi razlika. Ovdje kod sam vampir, ovdje kod da sam ne znam što. Koliko mi čudno oči izgledaju. Pogledaj mi oči, Goc. Ja moram i uši, uši mi crvene. Ne tako skroz, da! Pa uši su mi ko paprikaš, brate, moram da ih malo uuljam.
Oko oči i dalje znako sam mrtav. Će pleme da me primi posle ova. Sveži. Pa ja ti kažem, previše se stavio. Buras, kad ovo razmažem, mogu ići po savjesu, a oni će bude malo. Ne, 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 ovo je kad dole. Izble, diram. Ne, kad gore blenduj. Osta. Se ruža hlada. Guc. Ajde, ajde, svjetlo je, ajde. Svrbi me čelo. Što se ovo radi? Kako sam ja dospao do ovog života? Ne se uvojaš ti šminga, ne. Užasno i slabo. Nemoj mrzat to! Ovako ne veš, koncentriš se da pomerim obrve u stvari, nemoj šminga. Au. Ne! Znači... Uvuk sad izgleda tužnije. BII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 
Pa kako ja imam ovako ove, kao da mi lice pada na oči. Sad skontala mi kapak ide preko oka, vrate, gledaj. Svi znaju da eyeliner jako teško da uvodeš isto na oba oka. Možda je rođen s tim. Možda je to Maybelline. Jel traje mi na donje? Da, no. Rekla mi zatvoriš usta. Pošto kao neka magla mi se pojavlja pred očima. O, koke su mi doje trepavice. Ne, šta sam ti rekla, Dario? Pa zašto idem malo po malo, znaš? Ne idem da napravim neku grešku koju ne mogu da ispravim posle. Oh my god, brate. Gle. Highlight je ona paleta ispod. Bravo. 38 minuta mi već ovo dajmo goca. Šta me 60% publike su muškarci, šta je gleda to ovaj video? Ti se služaš sad PS5. A ne možeš samo oči mi ne računaj. Daj mi od 1 do 10. Bez oči je 7. A vidiš, obrve sam izdominirao. Buras, gledaj obrve, gledaj taj buras, možda ovako mi ne računaj. Ne, znači nema šta da mi kažeš, pogledaj mi obrve. Uradio si dobro obrve? Nije. Ovo, šta je ovo, šta je to bio? Sijam. Dobro. Najzvanim jecu na FaceTime. Ajde. O, kupila si me! Da! Znači, ako ne valja, ja ću morat šminkav iz početka. Reci iskreno, a sve osim očiju. Oči su mi jedan život koji imam 3 života i koristim na oči. Sva 3. Joj, sića, da vidim. O, nice, iskreno, faca ti je super, brate. Obrve, za obrve, komentariš mi obrve. Pogledaj ovu obrvu. Oh my god. Brate, bolje si švinkaš od mene, brate. Kaži za obrvu. Znači, Nike ima da promeni logo, stavit će moju obrvu. I usta su ti dobra. Brate, Sić, ja sam iskreno impresionirana. Brate, a izgledam ko James Charles koji je raskinuo s dečkom i onda je jeo 2 godine bez prestanka. Jedna dobra osmica. Oh, nice. Hvala. Reakcija Kjerova na moju šminku. Šta radi? Gledaj ga! Kritis, to sam ja. Kritis. Pogledaj me. A, šta i ti nešto da me gledaš u oči? A, liježe. Hvala, se sviđam. I masan sam od šminke, pa se me liže. Oh my god! Aj, nisi ga još dobio! Nisi još... Nisam ga dobio! Skinješ šminku, pa ćeš ono. Ja sam kratko prilagledao. Da. Ah, molim se.
Nemoj stavno me gledate, svi muškarci. Znam da bi vi uradili istu stvar. Nije mi sramota. Sretan sam. Ako ovaj lik možda ima PlayStation 5, može svaki. PlayStation 5? Da. Znači, ovo je vlasništvo Darija Kessinga. Da, da. Ovo što nije vlasništvo game iznajmljivanje BG. Šalim se. Nemojte mi reći da se ne biste našminkali za ovo. Oh my god! Oh my god. Ovo tu unutra. Ovo. To su stvari. Znakovi. Ovi. Trougao, kocka, X, krug. Sad ću ti pokažem. A? Ooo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 
znači. Nijaš pojma. Pa evo, suzi mi. Ne znam da li od kancilera ili od PlayStation 5. Ali, crisp, brate. Kako mi je drago što se naš minka. Kakav gost će? Gdje? Evo, to je to. Upadaju, upadaju. Osjetiš kako ih sipaš, a? Idi, tu su. Tu su, gužvaj se. Tu su, brate, Dario, idu. Dario i dalje, igram. Šiš mi! 3 dana kasnije, samo igram. Ulam da idem napoj morak, uvijem šta se desilo. Jako je dobro igri, ovaj, hvala ti, momci. Žao mi što više nemaš vernika. Žao mi što si danas mogla sama spremaš stan. I što ja nisam montirao klip, nego si joj ti montirala i... Biće mi žao još jednom 2 nedelje dok ne pređem neke igrice. Nemojte se ljutiti ako ne bi bilo klipova na kanalu. Ako bude bilo, to je Goca izbacila.